Predsednik Aleksandar Vučić najavio danas značajno povećanje penzija u dva navrata, koje, kako je rekao, ukupno neće biti manje od 18%. Sada smo u najpovoljnijoj poziciji, spustili smo nivo penzija na 9,1-9,2 udela u BDP-u i velika je vest da će penzioneri imati najveće povećanje penzija u ne znam koliko godina i decenija, suštinski realno, rekao je Vučić novinarima na obilaznici. Naveo da će povećanje biti u dva navrata, jedno već ove godine, možda i u oktobru, ali svakako u novembru i decembru, kao i drugo od 1. januara naredne godine, napominjujući da ne govori o jednokratnim davanjima, već o povećanju penzija. To ukupno neće biti ispod 17-18%. To je neverovatno i neočekivano u ovakvim uslovima. Penzioneri imat ćete najkasnije sa 1. januarom povećanje penzija od 18,2% ako nam MMF u potpunosti odobri, rekao je predsednik. On je dodao da sutra kreću razgovori sa MMF-om.